Ja sam ja, Jeremija, prezivam se Krstić, selo mi je Topolica, služio sam stari kadar, artiljerija. Sve je počelo dosta davno. Ta porodica je izgledala potpuno normalno. Kao i svaka druga porodica u tom vremenu. Nije bilo poželjno razlikovati se od drugih. Aleksandar je ličio na svu ostalu decu. Mislim, bilo je razlike, ali nećemo sada o tome. Onda su došle 80. i situacija je postala ozbiljna. Devedesete su konačno profilisale našeg junaka kao jednog od najopasnijih ljudi po režimu. Samo još jednom da ponovimo, izgleda da svoj ovoj gospodin nešto nije jasno. Tako je po Ustavu. Da li mislite da ova skupština može da ima legitimitet? Ako me to pitate, ja zaista... Bilo je onih koji su pokušavali da mu stanu na put, ali prevarili su se. Neki su istradali u sukobu sa njim. Valter je recimo ostao bez jaja. Aca je u mom životu dobio počasno mesto, ubijan velikog srca. To je Đorđević Aca. On je zaista bio toliko moćan, toliko finansijski jak, da mu niko praktično ništa nije mogao. Mnogi su pokušavali da ga obuzdaju, ali bez uspeha. Ništa nije moglo da ga zaustavi. Savremeno doba je naizgled donelo mir u Acinom životu. Oženio se, dobio decu, započeo posao, putovao. Međutim, dugovi iz prošlosti su stigli na naplatu. Bože, pomozi da sve prođe kako treba, da se niko ne povredi, ne padne. Opa, opa, op. Ali i kada su svi mislili da je gotovo, on je još jednom pokazao da je neuništiv. Danas i cvet sutra živane ruža. Mnogi su se pitali zašto je Đoka toliko vremena provodio u Pragu. Neki su verovali da je u pitanju posao, neki su mislili da je, ne daj Bože, reč o švaleraciji. Međutim, ovom prilikom mogu da vam otkrijem dugo čuvenu tajnu. U ovoj zgradi mi već godinama radimo na ultranaprednom programu produženja ljudskog životnog veka. I dok naš kolega Elon Musk šalje nekakve luzere na Mars, u narednim vekovima mi ćemo vladati ovom planetom. Dakle, sad mogu i zvanično da potvrdim. 50 godina je tek četvrtina ili petina Đokinog života. I dok napredak istraživanja nama treba da omogući da živimo večno, naši neprijatelji će goreti paklo. I posle svega Aleksandar nastavlja da živi naizgled običnim životom. Viđa se sa prijateljima, rodbinom, poslovnim partnerima, proslavlja jubilej firme. Ja sam ih prešao, nisam se uopšte spremio, ne znam uopšte kuda vodi ovo. Ali oni ne znaju da su njihovi životi svakim danom sve bliže kraju, dok će samo retki nastaviti da žive večno. There's no chance.
Mnogi bi voljeli da postanu besmrtni, ali za sada to je uspelo samo odabranima, onima koji su bili najbeskrupulozniji. Aleksandar Đorđević, naš dragi kum Aca. Ne to, ovo. Daj da se ruča. Bravo, sine, bravo. Niko. U stvari, nešto između. Kažu da su posljednje reči patrijarha Pavla bile: ko je njega poznavao, ni pakao mu neće teško pasti.